pozdrav za Čita Mikšić i za čitavu Crnu Goru. Ja trenutno nalazim u Španiji. Znate svi da je Španija jedna od najviše pogođenih zemalja što se tiče koronavirusa. Ne samo ona, nego i naša Crna Gora i čitava Evropa je pogođena virusom. Nadam se da ćemo i moramo biti svi složni, ujedinjeni i svi da ostanemo doma i tako spasimo i sebe i druge, a pretežno najstarije, da ne dođu u kritičnu situaciju. I samo tako možemo da pomognemo jedni drugima, da ostanemo doma i da budemo složni kao jedan tim. Pozdrav!